Sad završavajte, odlično. Odlično, čini vam se. Ništa ne valja ova profesorka. Samo kraj, čini će se. Kad se bude to isteklo, dobro ste. Ste se umorili? Ne, možda mi još. Kakvi ja bi mogu ceo dan, nego nije... Ne, Mišu, da li će ceo dan da ostane, ja idem, imam nastavu. Imamo i mi. Ovej... Da vratimo ovo. Ko? Ja? Pa nisam pao, samo čutim, pa ne, jel bilo to malo pre što pričam, ali nije, ja kontriram, ali ja sam, slušajte. Ja, možda da ponavljamo sve, lagani smo. To ti kažem, ovo je onako probna emisija, koga je briga kako god da ispadne. Tako je biti da smo mi lepi u kadru, razumiješ? Da, ja se uopšte nisam složio. Ja mislim da ovo sve treba da ide u podcast. Jel može? Pa ne, ovo, od sad što ćemo da pričamo. Gledat ćemo posle produkciju. Jel može, jel se snima? Da. Sve se to snima. Je to. I moja ideja je bila zapravo da uopšte ne pričamo o školi. Mislim da bi bilo 10 puta zanimljivije i mnogo bolje. Ali eto, na ovaj nagovor profesora... Ali nije moramo... nagovor profesora, morate da brekinem tu. Ovde ne stoji Petar i Strahinja, stoji gimnazijalac. Zbog toga moramo da pričamo o temama koje su bitne za školu. Da li bi ljudi više volili da slušaju Petar i Strahinja ili gimnazijalac? Iskreno mislim da ne bi slušali ni jedno ni drugo, ali naterat ćemo ih da slušaju. Ne možemo da ih nateramo, moramo da ih kupimo nečime. Naterat ćemo. A s obzirom da nemamo ni uvod u emisiju, to nam neće poći za rukom, bar u ovoj epizodi. Ovo je i više nego idealan uvod. Ovo je genijalno. Kako nam se zove podcast, gimnazijalac? Da. Ne znam, ja sam to zamišljao da to izgleda ono dosta drugačije. Da to bude mnogo zanimljivije, mislim da bi ljudi to mnogo više interesovalo. I da bi im bilo onako poprilično zanimljivije da gledaju nego da se držimo klasično naše škole i toga što tamo radimo. I tako to. E sad, da li se ti slažeš sa mnom? To je diskutabilno jer i škola je zanimljiva tema sama po sebi. Jer svako ko nas gleda, ili ko ćete nas gleda, je bio u školi ili je još uvek u školi. Ili tek treba da dođe u našu školu. Da li je zapravo stvarno toliko zanimljiva škola? Ono kao, da li će neko sad ko, ne znam, prati trendove i gleda TikTok svaki dan, ući i pogledati, ne znam, sat vremena naše epizode ili 2-3 sata, nebitno na YouTube-u? Meni je škola genijalan izum. Ali je... problem što se ne radi dovoljno na određenim poljima koji su danas opasan trend. Škola sama po sebi nije toliko loša. Nije toliko loša, međutim, prave vrednosti se u školi trenutno zanemaruju. Prava namena škole i primjena se zapravo zanemaruje. Možda zato što smo 4. godine. Moguće da je do toga, ali gledajući sam po sebi, kad odem u školu, iskren da budem, ono što ja vidim i ono što ja primećujem najviše tokom tog dana je kako se ko oblači, ko šta radi, ko šta priča i tako to. Ja ne bih da mi pričamo u školi, jer mislim da mnogo više možemo da kažemo ako ne budemo pričali o školi, odnosno ne držimo se konkretno škole. Jer koga je briga šta Strahinja i Petar rade u školi? Ja mislim da je mnogo interesantnije šta mi inače treba da radimo, šta inače mi radimo, odnosno... Moram da te upadnem tu. Škola je sastavni deo i mog i tvog dana. Odnosno šta mi radimo u školi, ili šta bi trebalo da radimo u školi? To je odlična tema, to možemo preći malo kasnije kad se zagrejemo, ali sad, s obzirom da je ispred logo gimnazijalac, a ne Petar i Strahinja, moramo se držati nekih smjernica. To nam je što nam je. Da li realno, izvini što te prekidam, da li realno stvarno nekog interesuje šta se dešava u našoj školi? Da. Odnosno... Ja ću reći da zapravo. Znaš koliko dece je bilo u hodniku, da li je bio utorak? Danas je utorak, da. Prošlog utorka u hodniku čekali su pripremu nastavu za IT smer. Znaš koliko dece je bilo? Nisi mogu da ideš iz škole. Sad ti i ja stojim ovde kao uzori, kao primjeri učenika koji će završiti gimnaziju i moram da im damo neko svetlo, neki tračak nade, odnosno neku pozitivnu stvar da upišu gimnaziju. Zašto bi trebalo da idu našim stopama? To je dobro pitanje zapravo. Poprilično dobro pitanje. Da li bi trebalo da idu našim stopama? Ja bih rekao da da.
Ja bih rekao da da, jer mene je srednja škola generalno ili gimnazija transformisala kroz 10 ciklusa. Ja sam ušao kao dečkić sa repićem i sad izlazim gotovo kao čovjek. Tako da mislim, ako odaberu pravu školu, da su završili 70% svog posla što se tiče formiranja kvalitetne ličnosti. A šta je ova gimnazija uradila za tebe, pa šta će ti omogućiti, čime bi se ti bavio? Gimnazija, rekao sam ti pre, da je dala neke cikluse mog života koji su mi transformisali od klinca sa repićem, tako da se kažem žargonski, do skoro zrele osobe. Ali tu je problem, što više mislim da znam, i što više mislim da sam pametniji, to manje znam i to sam zapravo sve gluplji i gluplji. To je taj paradoks, što više znate, to manje znate. Tako da to jeste jedan veliki problem s koji sigurno imaju svi u okolini. Sigurno. Samo je pitanje kako se nose s tim, koliko usvajaju nova znanja ili koliko ih ne usvajaju. Slažem se. U potpunosti se slažem s tim delom. Pa ne mogu da kažem da mene nije transformisala kao ličnost do neke mere. Jer puno lepih stvari se dogodilo ovde u gimnaziji, pogotovo u poslednje vreme. O tome ti pričam. A međutim, ti i ja se ne bi ni upoznali da nije bilo gimnazije. Jedan. A što će se dokazati da bi bila i tekako velika greška u budućnosti. A u to smo sigurni. Tako je, slažem se. Znaš, kada uzmeš sve pros and cons, dobre i loše stvari, više ima dobrih, ja bih tako rekao. Više ima dobrih, slažem se. Da li mi je bila potrebna gimnazija za to čime ću se baviti? Definitivno ne. Da, ali da li drugu školu ne bi mogao da odabereš? S bilo kojom drugom školom. Jer u našem gradu mislim da je gimnazija ipak standard. I da kogod upiše gimnaziju, neće se pokajati što će završiti tu školu. Pogotovo ako još uvijek nije svestan čime želi da se bavi. Mene interesuje koji su tvoji ciljevi za budućnost. Ciljevi za budućnost? Ja ih znam, ali hoću da ih znaju i oni. Koji su moji ciljevi u životu? Da. Moraš da mi daš malo bolji okvir. Da mi daš smernice kojih moraš pridržavam. Recimo, materijalni... Čime ćeš biti zadovoljan u životu? Čime? Da. Uf. Šta bi te zadovoljilo? To je teško pitanje jer ljudi uvek, pogotovo ja, nikad nisam zadovoljen nečim. I uvek mislim da može bolje. I mnoge stvari koje sam želeo da se ostvare i razmišljao sam samo još to, samo još ovo, samo još tu da stignem, to je to, završit ću svoj život, odnosno preći ću tu igricu ili završit ću taj posao. Kada se desi to, odmah ti porastu apetiti. Odmah hoćeš nešto novo, nešto više. To znaš iz iskustva. Je li bilo pre 4 mjeseca, jao, samo neko da nam da platformu da snijamo podcast. Evo nas, snijamo podcast, ali opet nismo zadovoljni. Opet nam fali pozadina. Opet bi moglo nešto drugačije. Ok, ali pozadinu smo sredili. Da, ali tu je malo gužvano. Pa, da li je bitno realno da li je ovo gužvano ili ne? Ali to se ni ne vidi zapravo sad kad pogledam. Pa gledaj, pa kad je realno ovako lep lik ispred te pozadine. Ovo obećava. Da li je realno stvarno bitna pozadina? Čudni zvuči iz produkcije i obećavaju ovo. Čudni zvuči iz produkcije i obećavaju ovo. Vidiš da im se sviđa o tome što pričamo. Zamisli da smo sad pričali kao šta bi mi trebalo danas da radimo ili šta bi trebalo da učimo ili kako vi to da učite ili koliko sati trebate posvetiti tome ili kako da lakše pročitate knjigu, ali mogu da vam dam jedan savjet. Moraš njima. Odnosno, vama bih mogao da dam jedan savjet. A to je da ako ne volite da čitate, imam idealno rješenje za vas. Međutim, to rješenje trenutno ne mogu da predstavim, ali predstavit ću kad budem završio sa školom. Tako je. Da. Sad si im rekao ništa. Potrošio si ljudima 20 sekundi vremena. Od prilike, a i dalje su tu. Ali ne, ovo je bilo, znaš, ono, kao reći ću nešto, a zapravo da im ne kažem ništa. Da, da ih navučeš da gledaju dalje. Možda vam kažem... A možda do kraja emisije i otkrijemo. A pre se nadovezuje na dosadna pitanja. Ne postoji ni dosadno ni glupo pitanje. Nekoga stvarno zanima kako da nauči nešto, ili kako da pročita nešto, ili kako da postigne neki uspjeh u srednjoj školi. Da li je ta osoba dosadna ili glupa? Ne mislim ni da je dosadna ni da je glupa. Ali
da li je većini dosadna ili glupa? Glupa nije sigurno, ali da li je dosadna? Da li je neka zapravo uopšte osoba dosadna ili ne, ne zavisi to isključivo od te osobe. I zavisi isključivo od tebe. Jer ako je tebi zanimljivo pričati o matematici, ti ćeš s njom pričati o matematici. Ako ti je zanimljivo da pričate, ne znam, o sportu, a ona se u sport ne razume, automatski će ti ta osoba biti dosadna. Jer nećeš imati prosto zajedničke teme, tako da ponekad nije ni do samih osoba, ponekad je do samog tebe. Da li si ti zanimljiv, da li će ti biti zanimljiv ili ne, ponekad dosta zavisi od samog tebe. Znači, u suštini ne postoji ni dosadna osoba, ni glupa osoba, kao ni dosadno pitanje ili glupo pitanje? Pa mislim da ne. Eto, ono, ljudi koji nas viđaju ovde, koji se druže s nama, znaju da idemo u teretanu i tako to. A koliko ti je bitno to što... Treniram? Da. Jako bitno. Jako bitno, definitivno, jer... Da li bi zamenio trening za školu? Nikad. U stvari, zavisi kakva je škola. Zavisi koje je pitanje. Ono, na šta tačno ciljaš. Za neki specifični predmet, možda, za taj dan samo, recimo, eventualno dva dana, ali obe stvari su korisne na svoj način. Jedna ti povećava mišiće, druga ti povećava znanje. Samo je pitanje šta ti je cilj da impresioniraš. Slažem se. Ima to smisla, i te kako. Da li bi ti zamenio trening za školu? Da li bih ja zamenio trening za školu? Pa, gledaj ovako, ja nekako od malih nogu ceo život nekako maštam da budem neki profesionalni sportista. Tako da, kad bih mogao da zamenim školu za možda neku sportsku akademiju, odnosno neku vrstu, odnosno neku varijantu gde bih mogao da se bavim sportom koliko ja želim, a opet u isto vreme kad bih mogao da tokom dana imam neke časove koji su meni bitni. Na kraju, da bih ja završio tu školu, da bih završio fakultet, i onda dođem na neki posao, radim od 9 do 5. 7 do 3. Ili od 7 do 4. 8-4. I ja nakon toga živim od vikenda do vikenda. Živim za vikend. Svaki dan sam obavezan da idem na taj posao. I tako to. Ta ideja mi se ne sviđa. Jer tim načinom kreiramo u potpunosti iste ljude i ne možemo da napredujemo. I to je razlog zapravo zašto nismo svi uspešni. Ja ne kažem da ljudi ne treba da se zadovolje sa nekim malim stvarima. Postoje puno ljudi koje ispunjava nešto drugo, koje uopšte ne mora da bude novac. Mene lično kao osobu ne ispunjava samo novac, postoje mnogo drugih stvari koje meni ispunjavaju kao osobu. A da uopšte nemaju veze s novcem i koje bi vrlo rado zamenio za isti taj novac. Ali, isto tako mislim da je novac, koliko god nama bilo to teško da priznamo, veoma važan trenutno. Pogotovo u današnjem svetu, gde ti da se razboliš ili za bilo šta drugo ti je potreban novac. Ne možeš da funkcionišeš bez njega. To ti je kao neka propusnica bez koje ne možeš. Znaš, ako hoćeš da živiš normalno i ako hoćeš da živiš dobro, prosto pojedine delove ne možeš bez toga. Jako na kameri vidite samo nas dvojcu, iza nas je još desetak ljudi u produkciji, odmah pored nas. I u ovoj kutiji, između mene i Strahinje, se nalaze pitanja koje su pisali učenici gotovo cele škole. Tako da ovu emisiju zapravo čini 50 i više ljudi, recimo tako, definitivno. 10 u produkciji, u grupi, ako gledamo grupu, možda i 60. Šta kažeš da otvori po pitanja? Da. Ne znam što, imam utisak da smo bili sve vreme dosadni, da nismo pričali o tome što bi trebalo da pričamo. Pa nismo u suštini, ali ovo je neka naša prosječna konverzacija, tako da to im je što im je. Kako se nositi sa problemom nedostatka motivacije kod učenika? Što se tiče tog problema i te cele priče oko same te motivacije, motivacija je, ono, bit će kliše, zvučat će kliše, ali bukvalno je trenutna. Ono što vas može održati na dugi staz je da budete stvarno konkretno onako vezani za nešto specifično što se vama sviđa je isključivo disciplina. Jer svakako u nekom trenutku šta god radili nešto što volite,
Svakako nećete moći to da radite uvek sa motivacijom, nećete moći da radite sa istim žarom, nećete moći da budete uvek najmotivisaniji i tako to. Tako da, isključivo što se tiče odgovora na ovo pitanje, kako ćete nositi sa problemom? Pa nositi se sa problemom tako što ćete izgraditi prvo disciplinu. Bićete na početku motivisani, kasnije izgraditi disciplinu, radite to svaki dan bez obzira na to kako se osjećate, šta mislite. I to je to. Da. Tako da definitivno građenje discipline pre svega, tek onda motivacija. Kao sad. Kada ima motivaciju, to je super, jer onda će i ta disciplina biti još veća i bit će još bolja, ono, vi ćete moći još više da napredujete, nebitno da li to bilo u učenju ili u čemu god drugom, totalno je nebitno, tako da definitivno disciplina na mesto broj 1. Šta planiraš posle srednje škole? Hmm. Dobro bi mandat još jednu godinu. Ne, mislim da je sa gimnazijom, što se mene tiče, bilo dovoljno, odnosno bilo dosta. Šta planiram nakon srednje škole? Pa ovako, imam dosta planova. Pratilo ti se pitanje, vidiš šta je čoveč? Vidiš šta ljudi interesuje? Da. To je to. Ja sam znao da trebamo o ovim da pričamo. Ali zanima njih i motivacija za učenje. Slažem se. Neko nema motivaciju, ali vrati se ti na tvoju post srednju školu. Šta ja konkretno planiram? Pa ovako, planiram da budem srećan pre svega i da radim nešto što volim. Šta god to bilo. Znači, šta god to bilo, ako će me to učiniti srećnim, okej, radit ću to. Ili, radit ću nešto što će me dovesti do toga da budem srećan. Ma koliko god to bilo teško. Ne znam da li možeš da me skontaš, razumem te, da li možeš da me pohvataš, sve i tako to. Ali, ja imam neke ciljeve. Neki koji su materijalni i neki koji nisu. Tako da, ja se držim tih ciljeva. Ovo nije bio konkretan odgovor na moje pitanje, jer konkretan odgovor na ovo pitanje ne mogu ni ja da dam. Mogu da dam donekle, a to je da definitivno pokušat ću da budem neki uzor nekom. Da li će to biti mojim prijateljima, mojim možda... znaš kako želim da učinim roditelje ponosnim. Da onako budu ponosni na mene, da kažu, ej, to je naš sin i tako to. To je jedan od planova. To je definitivno jedan od planova. E sad, čime bih se bavio? Ja bih volio da budem policajac. To je neki poziv onako poprilično lep. To je dušo dosta rizičan. Nije toliko ni jednostavan, ali bih to mogao da radim čak i da ne budem plaćan. To bi mi bilo onako zadovoljstvo služiti ljudima i pomagati ljudima. Nekako tako se osjećam i najispunjenije. Kad zapravo pomognem ljudima, iste stvari i u vezi poklona. Mnogo više volim da kupujem drugima, to me nekako ispunjava. Volim i ja dobijem po neki poklon i tako to, ali kad ja kupim drugima, se osjećam mnogo lepše. Prosto to sam ja. I to je to. Odličan odgovor, tu sam te čekao. Mislim da je to pogrešan. Početak ti je bio malo pogrešan, to mi se ne sviđa, jer ne treba te da budeš srećan, nego ponosan. I da ljudi budu ponosni na tebe. Jer ti kada si srećan upadaš u taj hedonistički ciklus gde ljudi čak konzumiraju neke razne supstance, okreće se raznim lošim stvarima koje ne bi trebalo da rade, kako bi u tom trenutku ili tih par sati, par dana bili srećni. Ali to ih ne može navesti da budu srećni. Nisu oni srećni, oni beže od realnosti. Da, ali oni su srećni u tom trenutku, oni misle su srećni. Oni beže od realnosti u kojoj su nesrećni. Da. I ulaze u realnost, po znacima navoda, u kojoj su srećni. Koja traje svega par sati. O tome ti pričam, tako da kada gledaš sa te strane, sreća je loš parametar. Ponos, mislim da je bolji. Ne slažem se. Ponos, ne kao gordost, već ponos, sam kao ponos, da budeš ponosan sutra kada neko dete kaže, e, to je moj tata, ili to je moj stric, moj brat, ili da tvoji roditelji kažu, e, to je naš sin, a ne da te bude sramota što su tvoji roditelji, odnosno da njih bude sramota što si ti njihov. Ali ako neko kaže za tebe da je na tebe ponosan, to će ti automatski učiniti srećenim. Tako je, znači taj ponos vodi do te istinske sreće, odnosno te kvalitetne sreće. Reci, nije istinska, kvalitetna sreća. To sreća je, ono, širok parametar, ne može da stane ovaj kadar. Evo, ali koliko... ne mora to isključivo da se odnositi, možda ti nećeš biti srećan, znaš? Da. Jer možda bi moja mama bila ponosna na mene da ja postanem doktor, ali ja onda neću biti srećan. Tako da, gledaj, ovo je dalje moj život. Tako da ja donosim... Tvoje je pitanje, ne tvoj život. I ovo je moje pitanje. Tako da definitivno, što se tog dela tiče, nekako
a ja bih ipak odabrao da pre svega budem srećan i da, ako je moguće, time učinim i svoje roditelje ponosnim, a manje ili više, to je nebitno, uglavnom da budu ponosni i da ih, da ih ne bude sramota što sam ja njihov sin. Zašto si upisao gimnaziju? To je kratak odgovor. Nisam znao šta ću. To je to. To je kratak odgovor. Gimnazija ti daje period od 4 godine da razmisliš šta ćeš sa sobom. Naučiš, imaš uvek neko opšto znanje. Tako da, da sam znao šta ću, verovatno ne bih završio u ovoj školi, ali da nisam završio u ovoj školi, ne bih upoznao dosta divnih ljudi, među kojima su i profesori i učenici, ne bih završio ni na ovom podcastu, tako da taj butterfly efekt, odnosno efekat leptira, ima sve svoje. I da li bih promenio sada izbor kada bi se vratio u 8. razred? Ne. Jako ne. Da znam šta će se desiti, definitivno ne. Tako da, deco, ako ne znate šta ćete, i ako znate šta ćete, dođite kod nas, bit će vam odlično. Definitivno. Samo recite da ste zbog epizode došli i to je to. Ej, ovo je pitanje za tebe, ali je za mene. Pitanje je da li je slobodan Petar Adamović? Palo je da odgovaraš ti na to pitanje. Okej. Tako da paziš šta ćeš odgovoriti. Jer ne znamo ko je pisao pitanje. Okej, jel mogu da dam malu reklamu za tebe? Reklamu? Jel bi se složio s tim? Ja se slažem u potpunosti. Evo ovako, ako ste dobra devojka, pametna, obrazovana, poštena, malo sramežljiva, ne volite da pijete, ne volite da izlazite, to nije vaš fazon. Radije biste da ste na nekoj, ne znam, plaži ili na nekoj planini, da šetate, da ste u prirodi. A želite da budete u budućnosti sigurni. Želite da pored vas bude pravi muškarac. U svakom mogućem smislu i u finansijskom. Ako želite da budete buduća supruga nekog milionera, onda je definitivno to Petar Adamović. I da, slobodan je. Hvala puno. Svidla reklama. Odlična reklama. Može li da prođe? Ovo moram da isečem, jel veruješ? I da prođeš za mene ti imam kući. Može li da prođe? Može, sviđa mi se. Hvala ti puno na ovoj divnoj reklami. Zavisi ko pita, imate društvene mreže, nađite ime, prezime, broj. Znamo se svi, tako da, izvolite. Sad moraš da pitaš ti mene. Sad je bilo genijalno da bude pitanje da li je Slobodan Strahinja Stanović. To bi bilo genijalno, ali toga nema. Koje su najbolje metode ocjenjivanja učenika? To je genijalno. Brojčane definitivno ne. Brojčane definitivno ne, jer bazirati se na brojevima od 1 do 5, možda dete za taj zna da taj čas, taj dan, ne zna određeno pitanje, nema određeni odgovor, i da vi da njemu date ocenu 1, koja je najniža na skali, ili 2, 3, čak i 4. Četvorka je tu negde diskutabilna ocena. Četvorka je kao srebrna medalja. Slažeš se sa mnom? Da. Znači, trojka je bolja od četvorke. Jel trojka? Ne. A? Ne slažem se s tim. Meni je trojka najgora ocena. Trojka najgora? Da. Ni tamo ni vamo. Meni je dvojka bolja od trojke. Ne, meni je dvojka sramota. Jer, gledaj, ako ti sad imaš prosek ocena, ne znam, imaš 2 petice i trojku, i dalje ti je prosečna ocena 4. Da. Ako imaš 2 petice i četvorku, to je 5. Prosečna ocena je 5. Da. Ali gledaj sad, ako imaš 2 petice i dvojku, tebi i dalje prosječna ocena 4. Ne znam. Tako da, isplati li se da učeš malo više nego za 2? Tako da ja ti kažem, meni je lakše da dobijem, ne znam, jer trojka je, fali jako malo do 4. I sad ako dobiješ 3, zaključena ti je 4, a fali ti jako malo. Da. A ovako ako dobiješ 2, bar si bio daleko od te četvorke, znaš, daleko si od 5. Da, lakše ti padne, jel? I onda ti mnogo lakše padne. Manje te boli. Ima i toga. Sad pitam ja tebe. Pa posušit ćemo brzo. Ovo ćeš da moraš. Da li imate problem sa nekim profesorom? Sad pošto je javni servis i škola i sve, hoćemo da idemo na inicijale ili tako nešto? Ne smemo javno. Javni servis. Mogu li da dam odgovor na svoje pitanje? Naravno, izvini, molim te. Jako nekorektno svoje strane. Evo ovako, što se tiče stvarno problema sa profesorima, ako vam je to jedina briga zbog koje se dvoumite da li da upišete gimnaziju ili ne,
definitivno bi, ono, ne biste trebali ni da obraćate pažnju na to, jer u našoj školi, stvarno, ako možda dosta stvari nije savršeno, možda ni toaleti nisu savršeni, možda generalno učionice nisu savršene, klupe, stolice, šta god, ali ako je nešto stvarno poprilično dobro, bez neke lažne skromnosti i bez nekog lažnog hvaljanja i tako to, to su definitivno profesori. Stvarno, što se tiče toga, i te kako su razumni, i te kako su prijatni, komunikativni. Stvarno ne bih mogao nikog da izdvojim koji je onako iritantan ili tako nešto, ili da je nerazuman. Predavalo nam je dosta profesora i nije. Ali i ti profesori koji nam nisu predavali, ne vidim uopšte neki razlog, odnosno njihovo ponašanje koje možemo da vidimo, po njihovom ponašanju bih rekao da su ono sasvim okej i tekako dobri. Također su jako dobri psiholozi, tako da ako imate nekih problema i na tim poljima što se tiče i mentalnog zdravlja, možete da se posavetujete s njima, ili što se tiče nekih pitanja nevezano za školu, generalno nekih životnih saveta, i u tome mogu da vam pomognu i tekako, tako da što se tiče samog kolektiva gimnazije, profesorskog odeljenja i tako to, definitivno sve pohvale. Da, moram da se nadovažem prema što pređemo na sledeće pitanje, a to je da često zaborave učenici da su i profesori takođe ljudi. Da su čak i profesori u nekih situacijama veća deca nego mi. Njima se često ne drže časovi i oni bi otišli na kafu, otišli kući, čekaj kući žena, nije, ili čekaj kući muž, nije spremila ručak, šta će ovamo, šta će onamo, tako da oni pored naših časova ili tih lekcija koje treba nama da ispredu imaju još 1001 stvar na glavi. I mislim da im nije za zameriti ako ponekad ispadu iz tog ozbiljnog okvira profesora, recimo tako, i imaju neke, pa ne mogu kažem ispade, ali žute minute, recimo tako. Imali smo za 4 godine neke situacije gde se stvarno desi da profesorka koja je generalno razumna, tako da kažem, popustljiva, samo pritegne uže i gotovi smo. Ali to je više proizvod i, odnosno, rezultat naših ponašanja ili neponašanja, kao i njihovih nekih problema van toga. Šta je vaše zanimanje iz snova, a da pare nisu bitne? Opet se vraćamo tu, opet se vraćamo tu. Zanimanje iz snova bi bilo ništa. Kad bih mogao da ne radim ništa u životu, a da imam sve, to je bilo genijalno. Ali, nažalost, to ne funkcioniše tako. Tako da, kada bih morao da se odlučim za nešto, to je bilo nešto što mi daje dovoljnu dozu finansijske slobode, ali i vremenske. Takođe, daje mi dovoljno popularizacije, da sam dovoljno poznata ličnost i da mi se neka vrata u životu mogu otvoriti, ali da, sa druge strane, opet... A slušaj, pitanje je bilo... Imam neku privatnost. Da pare nisu bitne. Da pare nisu bitne. Da. Tako da treba da daš odgovor iz prvog. Da, pare nisu bitne. Bez razmišljenja. Ili komentator. To mi je onako genijalan izum. Svi znaju moj glas. Svi, mislim, ko prati fudbal, košarku, taj sport koji komentarišem, zna ko sam ja. Ko ne prati, ne zna. Dovoljno sam popularan, ali dovoljno toliko da sam opet ograđen nekom privatnošću. Tako da bi bilo ili komentator, ili kada ne bih bio komentator, kupio bih neku kuću na selu, uzao par životinja i tako pravao svoj život. Da, da! Kako digitalne tehnologije utiču na učenje i nastavu u školama? Kako telefoni i laptopovi, računari, internet, pojava društvenih mreža, tako to utiče na učenike? Utiču u velikoj meri. U jednom delom utiču pozitivno, s druge strane utiču negativno. Utiču negativno jer prosto previše vremena, troše previše vremena. Uzimaju nam previše vremena i onda manje vremena ostaje, ne znam, ako planirate da učite nešto, ostaće vam manje vremena ako ste u tokovima, ne znam, trenutno na društvenim mrežama i sa trenutnim trendovima, ne znam, na TikToku, na Instagramu, na Facebooku, ne bih to, ono, skroz, tako da. Odgovor je, ne može da bude konkretan, bukvalno može da bude delimičan. S jedne strane može da bude da, s druge strane može da bude ne. Da li negativno ili pozitivno utiču, to sve zavisi od vas.
opet, kažem, zavisi od vas. Jer, ako ćete vi, vi možete tu tehnologiju da iskoristite na veoma dobar način. Na primjer, ja sam većinu knjiga pročitao preko telefona. Da, a ne, PDF. Da, u PDF formatu, da nije bilo telefona. Ja nisam imao biblioteku u blizini, verovatno ne bih ni pročitao. Tako da, i sa te strane gledajući, eto, iskoristio sam pozitivno. Ali milion puta sam isto tako iskoristio negativno. Kada sam imao dosta obaveza i kada je trebalo dosta da se uči, ja sam, na primjer, blejao na telefonu, što se kaže žargonski rečeno, i pratio, ne znam, gledao TikTok, pratio videe na YouTube-u i tako to. Tako da, ako koristite s druge strane, opet YouTube možete da koristite kao platformu gde možete svašta nešto da naučite, tako da ako krenete da koristite u tom pravcu, onda može dosta da vam pomogne. A možda nešto što niste razumeli na času, možete da ukucate tu lekciju, odnosno da potražite tu lekciju i pogledate ponovo. Prosto budete pametni i to je to. Tako da, odgovor je delimičan, da li negativno ili pozitivno utiču, mislim da je pitanje bilo kako utiču, ali kada se sve pa sabere i oduzme, dođe na neku nulu. Negativno, znaš. Dođe na neku nulu. Mora se pa nadovežen, to ti kažem, ono, bukvalno. Mora se nadovežen na to jer, opet, za šta se koristi, tako će i biti. Da učenici, sigurno sam dao proseku, ne u gimnaziji, u svim školama u Srbiji, dnevni screen time, odnosno vreme na telefonu, imamo prosečno bar po 4 sata, svi. Definitivno, to je šestina dana. To je na svakih nedelju dana, vam propadne dan, kada radite malo matematiku, ako volite, ako ne volite, izgubite skoro 2 meseca godišnje samo na telefonu. Tako da, koliko je to dobra stvar, ne znam, ali to nam je što nam je. Sad ću odgovarati, mi ostajemo bez pitanja, sad ću odgovarati ja. Malo kraće da ne bi to tišlo u nedogled. Ubi me stolica, hoću, sve ću kraće, samo da me pusti ovo. Jel ima neko jastuče nešto? Pa, do sledećeg puta ću da se ukočim. Ajde. A, da li se razgovorom mogu rešiti svi problemi? Kratak odgovor, da. Ali, zavisi s kim razgovarate. To je to. Ako treba da iskomunicirate nešto sa partnerom, partnerkom, roditeljima, prijateljem, prijateljicom, možete definitivno. A ako se nađete u nekoj situaciji koja nije baš poželjna i nije pogodna za razuman razgovor, mislim da nemate nekih opcija tu. I trenutno su knjige ispod mene pale, tako da idemo dalje. Dva puta zaredno sam oborio stvari, ali veriš ti ovo? Ovo je pitanje dvosmisleno. Možeš ga odgovoriti kao školski, a možeš ga odgovoriti kako ti želiš. Mislim da ćeš ti više osjećati, bolje ćeš se osjećati ako govoriš kako ti želiš. I bit će zanimljivije, definitivno, svim gledateljima. Koliko padova i neuspeha je potrebno za uspeh? Wow. Dobro pitanje. Baš dobro pitanje. Samo budi malo glasni, ja te da čujem, znači. Pa, to mi je uvijek se čuje. Prepadnu deca kad gledaju podcast. Tamo se čuje, to je bitno. Uglavnom, poprilično dobro pitanje, potrebno je jako puno i padova i uspeha. Uglavnom, kako stići do nekog velikog uspeha? Lepo podeliti ga na etape, odnosno podeliti ga na mnogo manjih uspeha. Apsolutno što god radili. Da li je to završavanje fakulteta ili je završavanje srednje škole ili je upis na neki fakultet. Znači, kada krenete pripremu, podelite na određene delove i onda ostvarujete uspeh po uspeh po uspeh. Ok, možda ćete uspeti 5 puta za redom pa ćete jednom pasti, odnosno bit će neuspeh pa ćete ponovo pokušati. I ponovo iz početka, i ponovo iz početka, i ponovo iz početka. Uglavnom, svaki put i kad nebitno da li uspeli ili ne, vi ste malo bolji jer ste nešto naučili. Nekad ćete naučiti gdje ste radili ono što treba da radite, a nekad ćete prosto naučiti ono gdje ste pogrešili, pa ćete znati za sljedeći put. Tako da, imam jako jednu dobru rečenicu što se tog dela tiče. Izvolite. Kada pobeđujete, niste onoliko dobri koliko mislite, a kada gubite, niste onoliko loši koliko zapravo zaista mislite. Tako da, to je dobro bilo. To je dobro stići bilo. Do nekog velikog uspeha definitivno treba ono dosta puta i pogrešiti i sve to, ali ne treba se plašiti toga i ne treba izbjegavati to.
Prosto samo trebate da date sve od sebe i da radite dokle god ne uspe. Tako da, ako budete dali 100% od sebe, kao, kako možete da ne uspete? Tačno. Ako znate da ste dali apsolutno svih 100%, neuspeh nije niti opcija, niti je moguć. Tačno. Tu bi se nadovezao brzinski, pa ćemo preći na sledeće pitanje. Isto bih citirao jednu osobu, ali malo je brži citat, nije smislen onako lepo, estetski. Samo rad, nema rezultata, a ja sam opet malo bolji. Rad, nema rezultata, ja sam opet malo bolji. Rad, puf, uspeo si. Tako da samo je bitno da ponavljate to, da budete predani tome i šta god da vam se desi, da se ne oslanjate na motivaciju, nego na disciplinu. Da radite stvari i kad vam se ne radi. Definitivno se slažem s tim. Više ima dole nego u kutiji, to mi se sviđa. Kako preživjeti i doživjeti četvrtu godinu u srednjoj školi? Top! Četvrta godina će da vam bude milina. Znači, ako ste u prve tri godine bili odgovoran učenik, učenica, završavali svoje obaveze na vreme, četvrta godina će vam biti šlag na torti. Znači, ako vam pogotovo, ako vam ostaju isti profesori, isto odeljenje, maltene sve isto, u poznatom ste okruženju, nemate čega se plašite, nemate ništa novo, nemate izazove, što u neku ruku postaje i dosadno. Moraš me tu podupreti malo da ova četvrta godina, što smo bliže kraju, to mi postaje sve monotonije, dosadnije. Nekim danima stvarno ne dođem u školu zato što je to obaveza, ne zato što volim, što mi se ne dopada uopšte. Tako da, četvrtu godinu ćete preživjeti lakše nego i prvu, i drugu, i treću zajedno. Zavisi osim zašto vam treba, naravno, ako ćete se fokusirati na fakultet, onda će vam biti katastrofa. Jer imamo drugara odeljenja koji spremaju prijavne ispite od septembra, oktobra. Tako da nekih skoro godinu dana unapred spremaju ispite, što je too much. Ali ko kako voli, kako ko misli da treba. To je sve stvar izbora i stvar kako ćete se vi snaći u nekom okruženju. Poslednje pitanje za tebe. Ajde. Konkretan odgovor. Ovo je već savet, tako da ćemo imati još 5 minuta. To je to, ajmo. Kako da budem cool u odeljenju? Kako da budem cool u odeljenju? Ti variš u našem odeljenju za nekog cool lika, za neku facu. Tako da moraš da im daš neki savet, ali taj savet mora da bude dovoljno kratak da stane u short formu koja može da ide na TikTok. Znači 90 sekundi. Krećemo. Znači 90 sekundi, idemo. Kako biti cool? Pa, gledaj ovako. Pre svega, na prvom mestu je izgled. Koliko god je izgled ponekad stvarno nije bitan i tako to, na prvom mestu mora da bude izgled i definitivno to i jeste. Jer, kako ćete vi, ako vam neko prosto ne izgleda cool, nećete ni misliti da je cool. Možda vi provalite vremenom da je on cool po njegovom ponašanju i tako to. Ali ako ne izgleda cool, znači ništa od toga. Tako da, opet, ja smatram da ćete biti cool jedino ako pratite vaš fazon. Znači, ne ako slušate druge i ako se oblačite onako kako drugi kažu ili onako ako izgledate kako drugi žele da vi izgledate, da. Nego isključivo ako izgledate onako kako vi želite. Jer biti cool sve zavisi od drugih osoba. Znaš, jer ako krenu da se vrednuju neke druge stvari, ja ću prestati da budem cool, postaće neko drugi cool. Razumeš, jer trenutno, u trenutnom svetu se, ono, vredno fizički izgled, ali neko ide u teretanu, nečija frizura, nečiji sat, ili nečija košulja, nebitno, nečije telo. A ako se te vrednosti promeni, ako krene da se vrednuje u potpunosti nešto drugo, onda će neki drugi likovi postati cool, više cool, ono, ja ću biti malo manje cool, doduše ja za sebe ne mislim da sam cool, niti malo. Ali ono, pošto si ti to rekao, tako da, što se tiče saveta, poradite na fizičkom izgledu, poradite na svom telu, poradite na svojoj frizuri, ako ste muškarac, definitivno, to će imati ogroman uticaj. Znači, izgled, telo, frizura. Da. Dalje. Ok, izgled, telo, frizura. Dobro. A... U suštini... Odeća. Dobro. Ali dobro, bacite sve to izgled. Pa sve to izgled. Znači, u suštini da je bio cool odeljenje, ako te niko ne zna, to je to dovoljno, valjda? Pa, da li je dovoljno? Ponašanje igra je jako veliku ulogu. Onda se ima baš puno uticaja na to. Mogu li ti pomognem? Ajde. Ja mislim da koliko god ti bude veliki biceps, tri puta mora ti bude veći mozak.
da bi bio cool u nekoj situaciji. Jer, kao što si rekao pre, cool je trend. Ti si tog trenutka cool. I cool ne živi za uvek. Ljudi najčešće gledali ste američke filmove kad ste bili mali, oni high school, šmekiri, koje sve cure su njihove, voze najbolja kola. Oni najčešće posle srednje škole potonu. Znači su se držali nekog trenda, a trend ne živi dugo. Trend je tu i sam znaš, gledaš TikTok, Instagram, to je dan, dva, pet, deset, mesec u vrh glave. Posle dva meseca već postaje dosadno. Kao to i ova rutina za mimove ili neke objave na društvenim mrežama, posle mesec dana, dva dana, to više niko ne gleda. Tako da ako ćete biti cool u nekom periodu, morate imati rezervu da budete cool i nakon toga. A to nećete imati skakanje trenda na trend, već sa znanjem koje možete da imate i nakon toga. Jer, realno, ti ćeš budeš cool i kao Ćale. Ali ti kao Ćale nisi cool ako imaš zalizanu frizuru. Ili voziš dobra kola. U suštini jesi. Zani, vraću se na to. Ali, primjer, meni je moj otac cool. Ako ćemo tako, realno. Ali ja kažem, da li si ti cool ili ne, ne zavisi samo od tebe. Tako je. Nego zavisi od dosta drugih osoba i od dosta drugih parametra, od dosta drugih karaktera. Ali na što si više polja sposoban, spreman, recimo tako. Dobro. Da li misliš da neki čovjek koji nije baš najbolji u fizičkoj formi, da, odnosno ima prevelik broj kilograma, ne izgleda kako želi da izgleda, želi da izgleda. Reći ćemo da, na primjer, neku prosječnu visinu od 180 cm ima, ne znam, 100 kg. Dobre. Znaš kako izgledaju ljudi sa 100 kg na otprilike. Bio sam jedan. Otprilike. Da. Ali ne 100 kg mišića, nego 100 kg. Ja mišiće ne bi sjedio ovde. Okay. Znači, razumemo se. Tako da, da li on može biti cool? Koliko god je ovde mentalno potkovan, da li on može biti cool? Da li će neki klinac s njemu prići i pitati, hej, kako da budem kao ti? Zavisi šta mu je pružio. Razumiješ? Šta god da mu pruži. Šta god da mu pruži. Evo da mu pruži najveće znanje na svetu. Da li će taj klinac zašaliti da izgleda tako? Da izgleda? Ne. Da ima znanje, da. Okej. Okay. Moraš da razgraničiš što su... Okej, okay, da. Da li će taj lik biti i dalje cool? Pojam kao pojam. Da li će taj lik i dalje biti cool? Da li ćeš ti prići tom liku zatražiti savjet na prvu, pritom da ne znaš kakvo on mentalno znanje ima? Šta misliš, da li neko može imati bolje, odnosno da li mentalno može biti zdraviji sa lošim fizičkim izgledom ili sa boljim? To je jako prosto pitanje, definitivno sa boljim. Jer taj fizički izgled zahteva određeni trud, napor, vreme, odricanje. I prvo se o tome radi. Tako da, ali ne mora nužno. Izgled je spoljašnji omot. Ja znam puno lepih ljudi koji nemaju toliko znanja da ti ponude. Sad, zavisi, opet, šta ti vidiš kao cool, koga vidiš kao cool, da li je to cool u odeljenju, u školi, kući, u porodici, nebitno, generalno. Prosto, postoje ljudi koji se drže trendova, ali, kako bi bio cool i detetu kome treba znanje, i detetu kog zanima izgled, i detetu kog zanima auto, ti moraš da budeš kompetentan na svakom tom polju. A kako ćeš to uraditi? Tako što će se držati svog plana, svog cilja, svoje te vizije, sna, recimo tako, kombinovati to s disciplinom i odbijati tuđa mišljenja koja ne mogu da utiču na tebe. Odnosno, koja nemaju neku vrednost u tom životu. Čak ni tvoji roditelji, braća, sestra, recimo tako, ne bi trebalo da te pomere s tvog cilja. Niti na jedno pitanje, osim prvog, nismo odgovorili konkretno. Ako je bilo prvo? Jedno pitanje. Zbog kratkog upada produkcije, mi se tek sad vraćamo u emisiju. Emisija je prosto šablon, da vidite šta možete da radite, šta ne možete, sledeći gosti ili vi koji planirate otvorite svoj podcast, svoju emisiju. Kako ne treba se odgovara na pitanja, kako treba se odgovara na pitanja, pravilno držanje, govor, tako dalje i tako bliže. Neki ljudi koriste kao dobar primjer, neki kao loš, mi se nadamo da smo bili dobar. Ne znam da li još imaš da im poručiš, da im se zahvališ na gledanju. Da, u suštini, niko ni jedan podcast nije pogledao do kraja. Tako da, ako ste ovde, svaka čast, hvala vam puno, imate odličnu pažnju. Mislim da je to to. Ajde da ponovimo ovaj kraj. Kako? Sam gledao, brate. Gledao si u sebe. Vraćamo se ponovno na kraj, kao i na uvod, nekoliko puta, jer, znate, sve mora da bude savršeno, iako i ovo neće biti. Hvala svima koji su nas gledali. Ako ste došli do ovde, znači da imate odličnu pažnju, pored naših dosadnih delova. Tako da, za svaku ste pohvalu. Mi se pre svega zahvaljujemo Fakultetu tehničkih nauka koji nam je ustupio prostor, velikom kolektivu koji je iza nas, koji vi ne možete da vidite trenutno u produkciji, ali i celoj
organizacije, recimo tako, svim učenicima čija su pitanja bila ispred nas, odnosno na čije pitanja smo odgovarali. Tako da, toliko bi bilo od mene za ovu epizodu. Mislim da možemo da je odjavimo, jer nam kreće nastava za nekih sat vremena, a ja moram da obnovim gradivo jer ništa ne znam. Okej, okay, to je to. To je to. Gotovi smo? Ja sam bio Petar Adamović, pored mene Strahinja Stanović. Hvala vam puno na pažnji, pozdrav. To je to? Odlično! Ukočio sam se, profesorka! Mene! Oh. Super, dobro, snimaš.